Dobro večer vam svima, želim Loka Palić, Tric Krana, YouTube, na Face, na Instagram, TikTok, ako možete lajka, pretplatite, bilo mi drago, pretplata džabe da me podržavate i sve, možete kupiti kod mene majicu za 14 eura, imate i pjesme koje možete naručiti, imate sponzori što su tu, evo tu su sponzori, znači imam 7 sponzora, hvala svima, ko hoće da bude sponzor, možete mi se javiti, reklamiram vas na svim društvenim mrežama, i na TikToku, i na Instagram, i na Face, i svugdje vas reklamiram, ko što ovako reklamiram i tu. Samo da vam objasnim, za mali novac vas mogu reklamirati i samo imate još dole koje stvari radim, imate sve u porukama. Evo, zašto sam bio u policiju jučer? Imao sam maltretiranje od jedne osobe na društvenim mrežama. Ja ga poznam preko cure jedne, on ima lažan profil, ali ga ja poznam preko jedne cure. Znači tako, i maltretira mene i druge ljude, ide ljudima u poruku, dira djecu, oprosti prijatelju što moramo reći, dira djecu, dira familiju, obitelj i tako. I pitao sam jako puno ljudi zašto ne snimaju za TikTok, primjer onako, da dođu da se druži i tako. Zašto radi se nasilje. I molio bi ljude, znači, nasilje da prestane, rekušte, na bilo ko, ne na mene samo, na sve ljude. Jer ja kažem njemu, kažem, ja te neću, znači, ne pašeš mi, bloko sam te, ne trebaš mi, pritisak radiš prema meni, vređaš mi mene, vređaš ljude, ja te molim zašto. Ako neko te neće u društvu, to sam mu napisao javno, pa je on izbrisao TikToka, sam mu rekao ću ga prijaviti na policiju. Znači, čovjek ti kaže, znači meni kad neko neće u društvu, neće to noka u društvu, ne da mi se druži s tobom, ja neću s njim dolazi tamo gdje on. Ja mu to kažem, znači ja te neću u društvu, zašto ti mene moraš gaziti? Da mene, o meni da pričaš, o meni da radiš, o meni da svašta radiš. Znači, ljudi shvatite, neko živi od ovoga. Znači, nije samo društvena mreža ili TikTok ili bilo što. Ljudi rade reklame, ljudi nalaze, upoznaju ljude. Upoznaš ljude nove za posao, neko zaradi, neko ovo. Znači, pustiš ljude da rade šta hoće. Ali, ako čovjek ti ne paše u društvu, meni, ja imam jedan profil, Noka Pališ 30 krana, YouTube, TikTok, svugdje. Znači, ako vidim da mi čovjek ne paše meni, ja neću ni doći kod njega. Ali neću ići ja njega vrijeđati, raditi lažne profile ili nešto da ga ponizim. Znači, to je život. Znači, čovjek ako ti ne treba, neće te u društvo. Znači, nemoj raditi nasilje na društvenim mrežama. Znači, ne trebaš raditi nasilje na društvenim mrežama. Da bi ti čovjek, meni ako neko ne smeta ili ne paše mi u društvo, ne paše mi za nešto, ja odem od njega. Ne moram druge petlje. Meni ne paše. Briga me kome paše. Meni ne paše. Tako i sve. Znači, ako ti meni ne paši, ne moraš ti gaziti druge ljude. Znači, stop nasilje na društvenim mrežama, jer ljudi zato ne možeš se družiti, ne možeš, ljudi ne kuže da se tako i upoznaje. Ja sam i dosta, pomogli mi ljudi na TikToku i poznam, dosta ljudi su će snimat kod mene preko tih društvenih mrežama što sam našao. Ljudi. I pomogli mi financijski, pomogli mi ljudi da nađem ljude još da snimaju kod mene. Znači, pa i sponzore nađem i tako dalje. Znači, takvih ima milijun ljudi poput mene što rade. Reklamiraju firme, reklamiraju ovo, upoznavaju ljude pa i tako dalje. Znači, ako tebi nešto ne paše, primjer kod mene ili kod nekog, nemoj ga vrijeđati, nemoj nič kod njega. Meni ako čovjek ne paše, ja ga neću ni gledati. Meni čovjek ako njim je zanimljiv, neću ga ni gledati. Ali ne moram njega vrijeđati, ponižavati. Znači, to treba stati nasilje na društvenim mrežama. Znači, to su i duševne stvari, to su uvrede, to su i duševne boli, unutarnje, znači čovjek može izvana ne pokaže, ali unutarnje ga može boli. Znači čovjeka unutarnje može ponizilo. Znači može doći i do ne daj Bože do nešto najgore. Ja sam došao u policiju, ja sam rekao, ja znam tog dečka preko koje cure dođem. Ali mene zanima kako se sve može to spriječiti. Znači, mene zanima kako spriječiti da objasnim ljudima da može doći do problema, jer ja moram kao javna ličnost da vidim, da provjerim, da ljudima obavijestim, da se sve može doći do problema. Ali poslije kad dođe problemi, poslije se teško možeš izlaziti iz problema. Jedna opomena, druga opomena, treća, dođe ti eto problem, ne daj Bože, ićeš u vojsku ili u policiju, reći ti, oprostite, vi ste kažnjavani za to i to, ne možete se zaposliti, ili ne daj Bože u bolnicu, državnim firmama, ne znam, ili u gradskim firmama i tako, znači, ljudi ne razmišljaju da možete koštati zajebancija, znači, zašto, ako čovjek te neće, mene di bilo čovjek neće, ja mu neću smetat. Ja neću raditi lažan profil da smetam. Nije samo u meni se radi. Nego u bilo kom čovjeku. Znači, u bilo kom čovjeku ne treba raditi nasilje. U bilo kojem čovjeku. Pa da je najgori na svijetu, ako mi, i da je najbolje ako mi ne paše meni ili nekome, ne moraš ići ga vrijeđati ili ponižavati.
treba stati, ja sam puno surama. Dođe u neke cure sa pravi profil. S pravi profil dođu u live, ono, dođe gleda TikTok ili ne znam, bilo di. K, kao žena je, k, ovo, ono, zašto je ponižiš? Pa zato te možeš prijaviti. Ti si je osramotio pred 100 ljudi, nije više 100 ljudi, ti ljudi si širi priča, nije više, rekao si je k, nego to je već 100 ljudi, to je, zato se može odgovarati. Ja isto se sprdam na TikToku ili primjer i na YouTubeu radim šta hoću, ali nikog ne diram. Ne ponižavam nikoga. Znači imenom, prezimenom da ga idem poniziti. Znači ne treba ponižavati. Ne mora, znaš koliko ljudi izbjegava radi tog nasilja. Šta ne mora zaraditi, nema veze s ničim. Eto, hoće se podružiti, da se posmije. Možda ljudi nađu, neko nađe i ljubav preko toga, neko nađe prijateljstvo novo, neko nađe preko svim društvenim mrežama. Nije samo TikTok, preko svim društvenim mrežama. A to ne treba gaziti ljude. Znači, daj svako nek živi, pa da je najgori, dajmo da živi, brate. Meni ne paše, brate, ako si najgori, gori si od mene, briga me, brate. Ja te neću kočiti. Brate, živim punim plućima, brate, nikog ne diram. Ljudi ne znaju da može da se odgovara za sve. Mene je zanimalo šta će mi reći policija, ja sam mu rekao. Znači, ne bi htio da dođe do problema, želio bi da vi to napravite ljudski, ako ne, ja ću se braniti, ja ću se sam braniti. Ne treba se sad, ne znam šta, ali treba spriječiti to nasilje. Ima ljudi, meni čovjek kaže, poprosi prijatelju, kaže mi na kavu noka, psuje mi djecu, familiju, obitelj, porodicu, svašta, svašta. Kaže, ajde da saznam, da ga, ja znam ko je, ja šta čovjeku ne mogu reći ko je. Šta će ga čovjek ići pre djete mu dirao, u djecu, malu djecu mu kune i svašta. Znači ljudi, ne znate da do sve se može doći. Čovjek koliko je ugrožen, znači vi ne razmišljate da nekog možete povrijediti. Ima jako puno ljudi što povređeni su. I ja sam neki put povređen unutarnje, možda ne vanjsko, psihički. To je zostavljanje psihički, fizički, dušovno, sve. To je zostavljanje. To je baš maltretiranje. Ja bih zamolio da se ne radi nasilje na nikim. Na nikim se ne treba nasilje raditi. Ne treba na nikim. Ako ti noka ne paše, primjer ću reći, noka ti ne paše. Ili ne znam, neko ti ne paše, nije bitno. Sada ne spominjem imena. Bilo ko ti ne paše. Ne moraš ići kod njega u društvu. Ne moraš ići. Meni čovjek kad vidim da on mene ne voli me, ili ja njega ne paše mi, onda ne idem kod njega. Možda s njegovim prijateljima se družim, sve zebas, ali ne idem kod ovoga. Znači treba napraviti, sramota je to, jako puno ljudi su mi rekli, to je psihički zostavljanje i svašta, dušovno i sve, ali ne treba to raditi. Ajmo se zajebavati, ne pašem ti, odi, pašem ti, druži se sa mnom, ako mi pašeš, družit ću se. Ja neću ti dopustiti da mi gaziš ljude koji mi pomaže, koji me pomogli, mi dali mi, ljudi mi pomogli, kapom i bradom mi pomogli, ljudi mi svakako pomogli, sebi su odvojili da meni pomogne i dan danas mi pomaže. Znači, ja ne mogu dopustiti mene da radi nasilje, na mene, a ne tek na moje ljude. Znači, ja u životu niko nisam dopustio, svi smo mi u životu prošli dobro i loše, ali nikad nisam dopustio da neko bude, i volio sam se uvijek družiti s ljudima koji su teško u životu. Znači, ne kažem da sam svetac, ali najviše sam se družio s ljudima koji su bili izbačeni iz društva. Te sam ljude ja vodio i po disku i svugdje. I mene tako ljudi. Možda neki ljudi pljuju po meni, svašta sam doživio, pokazivali su mi poruke i svašta ljudi. Ali ljudi eto druže se zato što imaju osjećaj. Možda ja nekome ne vole, ali eto, podržava me radi toga što zna da sam patio ili primjer, eto, podršku. Tako i ja ljudima isto dajem. Ja razumem to. Ja sam isto tako, ja sam se isto družio s ljudima koji su bili najviše odbačeni od društva. Ja sam ih volio. I vodili smo, išli smo po diska klubove, družili smo se, sve koji su bili odbačeni, ljudi su mi znali govoriti, nemoj s njim, nemoj s njim. Ja ću s kim ja hoću. Iskreno kažem, brate, ja ću s kim ja hoću, ne treba mi niko govoriti s kim ću se ja družiti. Znači, ne treba raditi nasilje na društvenim mrežama. To ti je kao u život. Ako ti neko ne paše, nemoj se družiti. Jako puno ljudi ima koji uvrijediš, poniziš, da bi sebe pohvalio ili sebe podigo, kao ono, ja sam ga ponizio. Nije, brate. Ne da Bože dođe do, čovjek napravi samo ubojstvo, čovjek, znači morate razmišljati, nije svako psihički jak, dušovno jak, znači morate shvatiti, ne treba brate, ne treba nikog poniziti, svi trebamo biti ljudi. Ako ti ne pašem ja ili neko drugi, ne moraš ga gaziti, nemoj ga gaziti brate, pusti ga da živi.
Imam i ja možda ljudi koji me ne vole, ali dođu kod mene, podrže me u svemu, a možda me ne vole. Eto, razume me čovjek, razume me u neku situaciju čovjek, pa me podržava radi toga. Znaju ljudi da sam ja dobro prošao u životu i loše prošao i da nisam svetac, ali nemoj me gazit, brate. Znači, ja nikog ne gazim, ne treba nikoga gazit na ovom svijetu. Nikog ne treba gazit, svako je treba živjeti. Pa da je najgori čovjek, daj mu da živim. Ne pašeš mi, neću se družiti s tobom. Ja tebi kažem, ja mu kažem, nemoj da neću se družiti s tobom. U mene psihički izostavlja, me tretira, zašto ja neću se družiti s njim, zašto mu ne dam da bude na moje društvene mreže, da mi vređa ljude i tako. Znači, treba doći do policije, da dođe, ne daj Bože, ili samo ubojstvo, ili nekog, ne daj Bože, znači, ne treba to ljude. Ajmo napraviti da ne treba. Čovjek koji ti ne paše, nemoj se družiti s njim. Znači, ne moramo stop nasilje na društvenim mrežama, ljudi. Ne samo na mene, na svi ljudi. Zajebavat se, možeš sprdat se, a da se ne kuži. Tako mi radimo na društvenim mrežama. Mi se sprdamo, ali se ne kuži. Znaš, mi imamo neke svoje množine, kako bi rekli, skraćene priče, ne idemo direktno nekoga ili mene ili nekoga, nego to je sve množini. Kuži ko kuži, ko ne kuži, ne kuži, dobro, čao, bela, sve za bancija. Znači, ne treba stvarno nekog ponižavati ili uvrijediti ili tako. Znači, možemo se rasprdati i sve, ne mora biti direktno. Znači, čovjeka ponižavati ili bilo šta, ili druge ljude, jako puno ljudi to izbjegavaju. A ljudi tu trguju, ljudi upoznavaju ljude, ljudi rade veze preko toga, ljudi sve, svašta. Znači, baš svašta, znači, to se ljudi svašta događa. Znači, ljudi i nalaze sponzore, nalaze posla, primjer, evo ja, meni su ljudi pomogli, puno su mi pomogli. Pa nalazim reklame, nalazim ljudi koji će snima kod mene. Znači, to sve radi tako, ljudi. Nije samo mržnja da se radi. Možeš jako puno preko društvenih mreža napravi dobrog, ako znaš. Ali... to ti je tako, ako znaš, napravit ćeš. Pozdrav svima i stop nasilja na društvenim mrežama. Razmišljajte glavom. Pozdrav svima, želim u srce.